pričamo o jednoj lepoj temi. Verovatno su neki od vas već posetili Šargansku osmicu, ako kojim slučajem, i Mokru goru, ako kojim slučajem niste, imate našu toplu preporuku da neki naredni vikend iskoristite, da provedete baš između Tare i Zlatibora, tamo gde je najlepše. Zlatibore, pitaj Taro, ja ću da pitam Nebojšu Mladenovića, savjetnika za ugostiteljstvo i turizam u železnicama, u infrastrukturi Železnice Srbije, da budemo precizni. I uključit ćemo nešto malo kasnije i Aleksandru, koleginicu koja je baš tamo gde je najlepše, možemo tako da kažem. Ona je u najlepšim predelima. U najlepšim predelima dočekuje turiste koji iz celog sveta hrle da vide i najlepše selo na svetu, u stvari jedno od najlepših sela na svetu, i Šargansku osmicu, koja je zaista jedinstveno graditeljsko delo kojim je nekada saobraćao čuveni Ćira. Danas je to turistička atrakcija i to ne možemo da da kategorišemo drugačije, budući da ima isključivo tu turističku svrhu. Ali svakako vredno pažnje. Šta možemo da vidimo tamo, gde, jel možemo da se smestimo tamo kada odemo, kada je pravo vreme posetiti Šargansku osmicu? Dobro jutro svima. Jeste, to je jedno posebno mesto. Stigla je nagrada 2021. za najbolje svetsko turističko selo. Time se ponosimo, a pritom da smo posle toga dobili opet sledeće godine i nagradu Turistički cvet za doprinost razvoja turizma u Srbiji. U Šargarskoj osmici ima mesta gde da se, kad se vide sve oni prelepi predeli, ima mesta gde i da se odmori. Sada smo uradili rekonstrukciju svih smeštanih kapaciteta naših. Imamo negde oko 25 soba i imamo negde oko 6 bungalova gde može kompletna porodica da bore. Tako da smo se trudili da malo i unapredimo Šargansku osmicu, da još imamo sadržaja. Urađeno je jedno veliko sportsko igralište. Sportsko igralište može da se koristi za košarku i mali fudbal. Onda u našem sada sastavu želimo da se proširimo još više. Napravili smo i kamp izletište, Lokomotiva, ove godine. Jako lepo, jako lepo mesto, ušuškano. Da ljudi sad žele i da kampuju, znači pored naših smeštenih kapaciteta imamo mesto i za kamp. U nekoj sledećoj godini nam je mogućnost da napravimo mesto gde će da budu i kamp prikolice. I posle toga svega, kad sve te smeštene kapacitete zadovoljimo, onda da se dođe lepo kod nas u dva restorana, imamo restoran na Mokroj gori i restoran na Jatarama, da se lepo probaju naši specijaliteti. Tako domaće kuhinje ima tu svega. Iz tog kraja, je li tako? Sve isključivo domaće i sve iz naše kraje. I sve isključivo zdravo. Ali ono što je još zdravije jeste taj planinski vazduh koji moramo da pomenemo, ali to ćemo da prepustimo Sandri. Sandra, dobro jutro. Dobro jutro, Milice, vama i vašim gledaocima. Ja moram da priznam da odavno nisam bila u tom vašem kraju i evo baš pre početka emisije komentarisala sam sa Nebojšom kako jedva čekam da dođem i da se provozam čuvenom Šarganskom osmicom. Nekad je Šarganskom osmicom saobraćala čuvena parnjača Ćira i imala je svoju saobraćajnu ulogu. Danas saobraća je isključivo da bi prevezla one turiste koji žele da vide ono što je ostalo čuvene Šarganske osmice. Kakav je doživljaj, šta treba videti, šta se zapravo vidi kada sednemo u taj vozić i kakav je doživljaj? Pa, pozivamo sve vaše gledaoce da dođu i da se uvere koliko je čarobna vožnja Šarganskom osmicom i taj deo trase koji je obnovljen 2003. godine, isključivo u turističke svrhe, da se provozaju prugom uzanog koloseka koja je čuvena u svetu kao graditeljsko remek delo, gde će kroz prozore i kroz, znači, sa vidikovaca imati priliku da dožive sve lepote i prirodne vrednosti ovog kraja koji spada u park prirode Mokra gora.
gdje će sa jedne strane vidjeti sve ono što čini muzejsko-turistički kompleks Šarganska osmica, a to su naši smještajni i ugostiteljski kapaciteti i svi objekti koje smo izgradili za naše turiste, za potrebe naših turista. Potom će vidjeti Mećavnik, čuveno selo Emira Kusturice, zatim dolinu reke Kamešine i Belog Rzava, crkvice koje su rekonstruisane i izgrađene još od davnina. Vidjet će potom Iver i mnoge druge čarobne predele i zaista je priroda nestvarna i nismo bez razloga dobili tu titulu da smo jedno od najlepših turističkih sela sveta. Istina, ono što mene zanima, Šarganska osmica jeste nešto čime se mi ponosimo, negde nacionalni ponos, ali istina je da turisti iz celog sveta dolaze da dožive tu vožnju. Odakle ih najviše ima i kako zapravo do njih dođe informacija o Šarganskoj osmici i nekada Ćiri? Imamo goste sa svih meridijana sveta. Evo juče konkretno smo imali goste iz Brazila. Baš smo se interesovali kako su čuli za nas. Prosto to su neke tačke u Srbiji koje su nezaobilazne za goste iz inostranstva. Oduševljeni su prirodom, oduševljeni su onim što čini Šargansku osmicu i naš kompletan kompleks, ali vredno je spomenuti da su pored ljubitelja pruga, uzeno koloseka, koji su jako dobro informisani o svemu onome što čini ovaj kompleks, tu su i gosti iz Poljske, iz Kine, kojih je ove godine u sve većem broju, iz Nemačke, Austrije, svih evropskih zemalja, dakle gotovo od Australije do Amerike ne postoji država iz koje nismo imali goste. Ove godine mi verujemo da ćemo i tu brojku od 80.000 prevezenih turista preći, jer je zaista gužva i ovih dana velika. Sezona se završava, letnja turistička, sada krajem oktobra, da bi se potom odmah već od 1. novembra otpočela letnja zimska turistička sezona koja će trajati do 17. novembra, a potom i kasnije oko novogodišnjih i božićnih praznika. Tako da evo, pozivamo sve vas koji niste bili i one koji su bili da se uverite šta je to novo što Mokra Gora nudi i Šarganska osmica i da eto, ponovo osjetite taj entuzijazam i ljubav koja izvire iz svakog kraja ovog kompleksa. Sandra, hvala. Nećemo da oduzimamo više vremena. Ja ću nastaviti razgovor sa Nebojšom, a evo još jednom topla preporuka svima onima koji do sada nisu iskusili vožnju Šarganskom osmicom, da dođu, posete i dožive, jer to samo može da se doživi. Ali u svakom slučaju tebi hvala na svemu ovome što si nam ovog jutra ispričala. Nebojša, evo, sve što koleginica kaže, to je tako. To je tako. Dobro, to je bio jedan... Iz najlepših dijelova predela stvarno može se vidjeti, pošto mi smo okruženi sa tri planine. Šarganom, Zlatiborom i Tarom. To je stvarno nešto što je jedinstveno remarno delo što jeste. I što nam je drago, što je stvarno ne postoji ni jedno više mesto gdje nije nekog posjetilaca nismo imali. To je znači ponosno. I što nam je drago, što je veliki broj stvarno tih gosti koji dođe iz inostranstva najviše vole da posete, čak pored svega, da se voze osmicom, žele da probaju naše specijalitete domaći. I pretežno traže ono što je vezano za naš kraj. Neko vreme, čini se, malo je to bilo zapostavljeno. Dosta se, evo, od kad je rekonstruisana ta pruga 2003. godine, umeđu vremenu se dosta toga uradilo i sad već možemo da kažemo da je to jedna svetska destinacija koja može da zadovolji potrebe najsavremenijih turista. Da. Nismo to trebali da kažemo, da ušuškamo jednim delom da to bude muzejsko-turistički kompleks, ali da budemo i savremeni. Pa smo tako našli spoj da pokažemo ono što je nekada bilo i što je sada. Znači, tako da može bilo koji gost da se osjeti prijatno i da bude zadovoljen, što se kaže, svim čulima i da vidi te lepote i ukusom i svemu, tako da pokušavamo da iz godine u godine rastemo. Da je svake godine po nešto novo uvodimo, da nikad se nismo uspavali, da uvek idemo i ciljamo ka nečemu bolje. I ono što možemo da kažemo, ovo jeste ponos tog dela Srbije, ali svakako je ponos čitave Srbije i ponos javnog preduzeća Infrastruktura železnice. To sam i želeo da naglasim. Srbije, pored svega onoga što je li železnice radi i gradi i što čime možemo danas da se ponosimo u ovom vremenu, svakako je i istorija ta koja je svetla Srpske železnice. To ja mislim da smo mi stvarno jedinstveni po tome da mi imamo i nekada
imamo i vozove koji idu brzinom od 20 km na čas, a imamo i vozove sada koji idu 200 km. I kompletno dobru uslugu. I kompletno dobru uslugu. Tako da, stvarno želimo da sačuvamo i tu tradiciju i da budemo savremeni. Znači, idemo stvarno pravim putem za sve. Mi smo na ponos svih nas, čak i mi pripadamo i gradu Užice, tako da smo na njihovoj teritoriji, čak smo i njihov, ponos, a i oni su neki s nama koji uvek žele da nas pomognu i uvek da napredujemo i sa tim delom. Zapadna regija, svi smo se uključili da želimo da svoju zemlju prikažemo u najlepšem svetu. Pouzdano znam da ste vi stacionirani u Beogradu, ali ste redovno u tim krajevima, pa onda najbolje možda i možete da nam kažete kada je najlepše posjetiti taj kraj i doživeti vožnju u Šarganskom osmicu. Ovako, najiskrenije da budem, ja jesam, vezan sam za Beograd, ali sam nekada i na dnevnom nivou znam da odem gore, jer u onoj lepoti je najlepše uživati. Ne pada teško. Ne pada teško. Znači, idemo, imamo infrastrukturni, je sad put napravljen do toga, nemamo nikakvih problema. Gore, po meni, rano proleće, jedan deo leta i rana jesen. Čak i sad ovaj period jako lep iz tog dela, kada pogledate sve te planine okolo, one su svim mogućim čarobnim bojama obojene. Vi ne možete da nađete boju koje nema više po toj planini. I to je tako da je neka lepota da se tačno vidi svega toga kako je šarenilo. Lepo. A i naravno u proleće kad sve procveta i kad to... Pa i kad sneg padne. Pa sneg kad padne, to je već onda imam posebno jedno delo. Onda sve zabeli i onda vidite kako svetli sa svih strana. To je kao zvezda na nebu. Tako izgleda ceo taj kompleks sa Šarganskom osmicom, sa Mećavnikom, cijel kompleks izgleda kao zvezda na nebu koja svetle, a okolo je sve belo. Nebojša, hvala vam najlepše na svemu ovome što ste nam preneli.